neko da radi neko kasnije, ali suštino ne pred spavanje. Odličnu priču ćemo imati, možda vas podstakne da donesete neku uskršnju odluku, nešto kao što su novogodišnje ili tako neke, možda neku baš sada donese jednu dobru odluku za sebe, jer ću pričati sa Donkom šta se to desilo od prošlog puta kada si gostovala ovde, ali hajde prvo da nam kažeš šta praviš i da vidimo, tu su nam i deca. Juš, su ti lepa deca. Dva su moja, treća je komšisko. A pokupila si, zagrabila si. Da. Imam ja i treće kod kuće, ali nisam smela da ga dovedem, što je sigurno sigurno. Donka je sa nama na Instagram profilu. Kako si se nazvala? Komično kuvanje? Komično kuvanje. Ne znam, mi TikTok Donka Jovanović, ako nije problem. Tu sam spojila kuvanje sa komedijom, jer volim da se šalim, volim da nam život bude smešan. Nikad nije kasno za dovoljno smeha, jer nam je život i ovako već dovoljno tragičan i svi problemi dnevni, tako da sam spojila kuvanje sa komedijom. Bravo, i neka si. Jer suviš ozbiljno sve shvatamo na kraju, što je bitno pitanje. Šta nam danas praviš u susret Uskrsu? Danas spremamo čokolad napunjena jaja u silikonskom kalupu. Sad taj kalup možete naručiti preko interneta, ima ga verovatno i u svim bolje snabdevenim radnjama, tako da to je najmanji problem. Za ovo nam je potrebna umućena slatka pavlaka, koju smo podelili na četiri dela. Na četiri dela? Da. Pravimo četiri različita punjenja. Naravno, što se punjenja tiče, imate izbor ogroman. Znači, možete šta god, da li je voćno, da li je čokoladno, šta god vam padne na pamet, da li je meso, mislim, ubacite šta god hoćete, uopšte nije bitno. Znači, punjenje je vama kako vi želite. Samo ću sada da dodam da biste znali o čemu ćemo pričati, da je od prošlog puta do sada skinula 17 kg, ali to ću stati, pa ćete sačekati kad vidimo prvo ovo. Da završimo recept. Znači, mogu da krenem? Da. Evo ovako, što se tiče, znači imamo otopljenu čokoladu sa kojom premazujemo silikonski kalup. Da li jednom ili dva puta kad se ovo... Pa poželjno je dva puta da se prvo, znači, stegne prva ruka. I stavljaš u frižider? Stavljamo malo u frižider. Može u frižider, ona se brzo stegne. Pa ponovo pređemo još jednu ruku, čisto da bi nam bila struktura čvršća kad izvučemo to jaje. To je u stvari polovina jajeta, a vi ako imate živce, vi sastavljate ova dva dela, ja vala nemam, stvarno. A da, to je fora da možete sastaviti dve polovke i onda dobijete. Da, da. Znači, premažemo ovako sve stranice. Sad poželjno je da kalup bude i malo hladan. Da bi se pre... Tačno. I da se ne sliva na sredinu dole. Tačno. Da, da, da. Dobro. Imate čokoladu u boji. Znači, to imate da kupite isto po bolje snabdevenim radnjama. Da li ćete čokoladno ili u boji, to nije bitno. Nije bitno, dobro. E, sad tu imamo to. Ti meni ovaj, ja tebi ovaj. E, zamena, primopredaja. Tako. Evo ga. Ovo nam je, znači, već stvrdnuto. Znači, ovo je prvi deo slatke pavlake. Dobro. U njega dodajemo... Ovde ima oko 100 grama mlevenog keksa. Naravno, sve je individualno. Koliko količinu pravite, toliko i dodajete otprilike. Znači, to je jedno punjenje? Da. Mleveni keks i kokos. I kokos stavljaš unutra. Dobro. Šećer ne stavljam nigde. Ni šećer u prahu, ni ovaj šećer, jer smatram da je sve to već dovoljno slatko sad. Ako se nekome... jede što slađe, može da dođe. Ali upravo si, slatko i pavlaci već ima šećera, tako da nema potrebe. Čekaj da vidim ovu slatku decu ovde. Imate mikrofon. Lepa deco. Dobar dan. Kako beše? Sara. Koliko imaš godina sa Sarom? 16. Ali prošli put i on to uradio. Prošli put sam isto zabago. Nema veze. Znači, ti ćeš uskoro da budeš punoletna. Pa za dve godine. Kako li je majici? Ja, ona mi da me pitate. Spremamo se, idemo u srednju školu, inače to nam je možda, vidjet ćemo budući kuvar. Nije. Nije? Nije. Sad nije. To je bila juče, danas nije. Da. Mislim, menjamo mišljenje iz dana u dan, znate kako je sa tinejdžerima, ne smijem ništa da kažem. Bolje čuti. Bolje da čuti. Šta god da kažeš, neće valjati. Tako je. Pametnija sam kad čutim. Znam. Dobro, dobro. Neću da dalje da te pitam.
ono, dečko vamo tamo, ništa. Ne, ništa, dobro, prelazimo dalje. Samo... Šta nisam što pitala? Ništa, ja, evo, radimo. Samo sam rekla da neću da pitam te stvari. Samo moram da pozdravim mog dragog razrednog Vladu Aleksića, koji mi je odlučio da mi opravda danas da dođem do ovdje. A, evo, pozdravljamo i mi razrednog. To je dobar razrednik, kada te tako i popustio. A imamo i dokaz da je stvarno bilo u emisiji, da nije negde skitala. Da, da. Gde si ti, faco? Tu. Pa što te nema? Pa ima me. Kako se beše zoveš ti? David. Davide, koliko ti sad imaš godina? 11. O, ima kod tebe nešto novo? Pa ne. Nešto ono, futbal, devojke, vamo tamo ništa? Ne. Ništa? Znači dobro, je sve pod kontrolom? Jeste. A mama je li pod kontrolom? Jeste. Je li dobro pravi sve? Da. I šta jedeš kada ona pravi? Sve. Tako treba. Vidi se. I tu je drugarica, ti si ono zahvaćeno komšijsko dete. Da. Vas dve ste onda u istom razredu ili ne? Ne, ja sam starija godinu dana. A, ti znači... Inače, ona je budući poslastičar. Da. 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 Pa onda jednom da dođeš da praviš. Pa može. A može? Može. A ideš u koju školu? Ekonomsko-trgovinska škola Smederevo. U Smederevo? Da. I želiš da budeš poslastičar? Da. Smisli neki dobar recept i dođi kod nas. Može? Važi, može. Da, dobro. E, da vidimo dok smo mi stigli. Evo, napravili smo prvo punjenje. Dobro. Znači, sa ovom smesom punimo prvu polovinu. Prvu polovinu. Da. E, dok puniš, možemo da krenemo lagano samo u onu priču, da nam kažeš šta se desilo posle tvog prošlog gostovanja u emisiji. Evo, sad ćemo da upravo gledamo tamo onaj snimak da od prošlog puta. Sad ćemo da vidimo. Eto, to je to. Ja sednem da odmorim svoje stare kosti za 5 minuta, oni ne daju mira. Mi krenuli. Mi krenuli, pa ti vidi sad. To ti je što ti je. Znači, ja. Ti, krenula si. Drago mi je. Dobro večer, ja sam Donka Jovana Jetić. Mislim da se dovoljno vidi. Dovoljno, evo, nećemo sad da gledamo. Dosta je. Ne vraćite mi bolne uspomene. Bolne uspomene. Ali da nije bilo toga... Tačno je. Kad si ti sebe videla, ne bi ti sada izgledalo ovako. Bogu hvala da je došlo do ove emisije i stalno se zahvaljujem Bogu i zato sam ponovo i došla da bih vam se zahvalila što ste doprineli da ja sama sebe vizualizujem i da moj mozak shvati da ja stvarno imam problem sa kilažom jer ja da to tada nisam videla ja bih nastavila i sigurno bih dostigla i 100 kg na kraju. Znači 4 dana nakon prikazivanja emisije ja sam se raspitivala, čitala, kontaktirala nutricioniste, šta je najbolje i najefikasnije za skidanje kilograma i došla sam do zaključka da je kalorijski deficit ubedljivo. Što znači smanjivanje hrane? Tako je, znači brojanje kalorije, što kaže moj muž, ti prvo stavljaš vagu na sto pa tek onda jedeš. Da. Ali jeste tako, morate biti uporni da biste dostigli svoj cilj. I posle nepuna 4 meseca, 17 kg manje. 17 kg manje. Pričat ćemo još o ovome, ajde da nastavimo dalje pa ćemo da se vratimo na temu. Idemo na drugo punjenje, znači u drugu polovinu slatke pavlake dodajemo mlevene napolitanke i... seckani ili drobljeni kikiriki. Kikiriki, mlevene napolitanke. I sada je ovo zanimljiva situacija. Mi pričamo o 17 kg manje i o tako nekom mršavljenju, a pravimo ovdje slatkiše. Slatkiše i to onako vrlo kalorične i izdašne slatkiše. Što znači da ti se nisi odricala svega? Nisam. Znači, bitno je samo, bitan je količinski unos. Što kažu, bitno je da sve u životu bude umereno. E, upravo tako. Ja to stalno ponavljam kada me neko pita kako i zašto. Jeste. Stvar je količine. Tačno je. Sve je to tačno. Znači sve dok je nešto umereno u životu i dok vodite računa o tome koliko šta radite, nije poželjno ni mnogo se radovati, ni mnogo tugovati. U svemu treba imati meru. Tako je. I to je dostiglo do toga da ja ostvarim svoj cilj. Ostvariš? Da. Zapravo. E sad je treće punjenje. Treće punjenje. Dodajemo... seckane žele bombone. Ja, te su onako šareni, to je slatko, da. Da. Evo, mislim, to je sve vama na volji kako ćete da punite. Ovo je bitno, mislim, raditi, možete raditi i sa decom, eto, čisto da... Oni će se obradovati i to će im se dopasti. E sad mi kaži, dok puniš to, koliko si ti otprilike, recimo, procentualno smanjila obroke koje jedeš? Ako je ovo 100%, ono je nekadašnji tanjer bio, ti si ga svela na koliko posto, na primjer, od ti 100%? Pa, sigurno jedno
60-70% sam ja smanjila. Smanjila? Da. Znači, ostalo ti nekih 30-40% od prvobitnog da. Obroka. Da, ali bitno je šta se jede. Bitno je unositi što više proteina. Oni sami po sebi drže sitost. Naravno da vam nije zabranjeno da pojedete ni štanglu čokolade, nije vam zabranjeno ni bilo šta drugo, ali kao što rekao, granica mora da postoji. Da postoji. Da. Tako je. Tako je. Ništa nije skroz zabranjeno, ali granica mora da postoji. Tako je. I ono kad sam te pitala pre početka, isto nisi jela uveče kasno, al' tako? Tako je, do 6 sati. Iako sam ja znala da legnem kasno, znači do 6 sati je bio zadnji vremenski period kad jedem. Kada jedeš? A kad si išla u krevet? Pa znala sam da odem i u 1-2. Ali i budem gladna, neću da lažem. I oči mi budu gladne x puta. Ja, na primjer, u kući ne jedu bilo šta slatko. Ja bi onako to sad sve smistila, ali vratim se na YouTube, pogledam emisiju i više nisam gladna uopšte. Stvarno, to si radila? Da. To sam redovno radila, redovno je ta emisija bila tu negde prikačena kao fajl i čim mi se nešto prijede, ja se odmah vratim, a nećeš, i prekinem i više nisam gladna. Koliko je motivacija bito, koliko da mozak diktira? Da, mnogo. Mi se prepustimo želucu da nam diktira, u stvari mozak treba da nam diktira. I bitno je, vidiš, motivacija. Tebi je to bila naša emisija jer si tu sebe mogla da gledaš. Tako. Znači svi da se javlju da dolaze u emisiju, da ih snimimo. Ne, ja sad kažem Vesi, molim te, ako ima neki kameraman tamo malo da me suzi, da se sad vidim, da sam vitka. Soci, baš vitka, dođi vamo, molim te, pogledajte. Znači, sad si baš, baš vitka. Sad mogu sa tobom zajedno, eto. Prošli put da te nosim ispod miške. To mi je rekla, kaže, zubima sam mogla da te nosim prošli put. Jel vidiš? Jesi ponosna čoveča? Naravno da jesam. Mogla bi tu možda još par kilograma, ali ovaj stomak se 3 puta teglio dobro da ne visi do koljena, što bi rekla. Tako je, ma naravno, to je najmanji problem. I sve žene moraju da znaju da je to moguće, osim ako nije neki zdravstveni problem u pitanju. Ali moguće je samo istrajnost, upornost i motivacija. I svaki cilj je moguć. Ma bravo! Znaš koliko mi je drago ovo? Hvala, i meni je drago da imam trenutak da vam to kažem i da vam se zahvalim na tome. Mislim, ako krenem da plačem, ja se izvinjavam. Ništa! Ej, presrećila sam, stvarno! Da ovakve uticaje imamo i da toliko na kvalitet života kod ljudi utičemo. Jer, evo, otkriću ti, meni stalo pitao Instagram, ti lažeš da ti sve ono jedeš, ti ovo ti ono. Jedem, ali malo, ne jedem puno. Sad verujem, jer ja nisam verovala. I ja nisam verovala. I baš kad se završilo snimanje te emisije prve, kad sam skupljala utiske, sumirala utiske, kažem, Bože, kako je ova Nataša zgodna. A vidiš šta je slatkiša pored nje i ona da to ne čapne, da ne proba da ne jede. I onda kad je prošla tih 4 meseca, onda sam shvatila, naravno da je zgodna kad je umereno. Znači, može ona da proba, može da pojede 20-30 grama, nije bitno, ali bitno je da je umereno. Tako je. E, bravo, drago mi je tako što si uspela i što sa svima to pričaš. I da, trening. Išla si na trening? To sam zaboravila da kažem. Nisam išla na trening jer ja kao majka 3 dece i radila sam 2 posla, nemam kad. Ali, ovo će možda zvučati smešno, ja sam, na primjer, našla 2 panja i dizala tegove. Sa panjevima. Bravo. Moj muž se smejao, ali jeste tako. Mislim, 2 panja od 2,5-3 kilograma i... Dižem. Što mogu biti ako nemate vremena za teretanu? Tako je. Ja danas nemam isto. I nekad sam davno pre dece išla, sad ne mogu da stignem. Trčanje, isto, kardio trening. Flaše uzmeš, ove pune vode podižeš. Kad što stigneš usput. Da, da. Znači sve kardio trening, trčanje, ja sam trčala po kući. Po kući. Moja svekrva je ispod, sprat ispod mene i kaže, o Bože, ova moja snaja opet džogira. A ja trčim po kući i moj sin trči za mnom, ovaj najmlađi, i stvarno je imala efekta. Za sve. Snađi se usput kako stigneš i eto, samo nema izgovora i izgovora. Tako je. I ako već niste bili u emisiji pa nemate gde da gledate, uzmite svoju sliku, zakačite na friju, nešto. Ali to nije, eto kažem, ja imam kući ogledalo, ja sam sebe videla u ogledalo, ali nikad mi to nije bilo tako nešto da mi se ta slika stvori kao što je ova. Jeste. Valjda zato što je ovo išlo javno i svi su videli, onda me valjda i sram stigo i što sam ja to sebi dozvolila. Taj neki unutrašnji glas me je opominjao, aha, vidi na šta ličiš, aha, vidi kako ti vrat, kako ti je stomak, kako ti je ruka, aha, koslonica u stakleri i tako to. U stvari si mogla da sebe, da se ne zavaravaš. Ovako si sam, ma nije to kao što mi se čini. Mi često sebe ne vidimo u gledalu realno, ali ovdje si morala da se sagledaš. Znači nije bilo varke više. Da, mogla sama sebe da... Ovo je bilo suočavanje sa samim sobom i unutrašnjim bićem, što bi rekli. Tako da je to bilo... Fantastično. Kako te terapeutske imamo ovdje elemente. Da završimo 4. punjenje. Znači, u 4. delu slatke pavlake dodajemo seckane krem banane. Dobro. Bananice, kako god. I
suvo grožđe. I suvo grožđe možete, ne morate, naravno, opet sve. Znači, sve ovo što sad sprema možete da jedete ako ste u kalorijskom deficitu, znači samo je bitan unos, količina, da je umereno. Da ne pojedemo sva 4 jajeta. Nego pola. Jeste? Eto. Šta? I bude ti neko? Neko vrema svakrat je dosta. Inače, naš mozak je programiran da mi jedemo dok ne osetimo sitost. Znači, mi unosimo hranu za vreme ručka, na primjer, dok ne osetimo da smo siti. Ali mi nastavimo svi dalje, to je problem. Tako je. A u stvari, taj hormon, koliko sam ja čitala, tek kasnije počinje da radi. Tako da i kad osetite da niste siti, prekinite sa jelom, bit ćete siti za 15-20 minuta. Bukvalno. Da li stvarno hoćete? Za 10-15 minuta bit ćete siti, to je tačno. Dok stigne informacija i sve. I, na primjer, ako jedete uveče kasno, na primjer, nekde oko 9 sati, 10, vi ćete ujutro odmah biti gladni. Ako ste jeli do 6, bez obzira da li ste legli u 10, 1, 2, 3, vi ujutru nećete biti gladni, jer je vaš organizam već iskoristio vaše naslage za energiju. Jeste. Tako da je to. Dosta toga sam ispitala i proverila i naučila. I ja sam, verujem, tokom godina i nešto čak i spremam za žena i za muškarice od jeseni. Možda nije loše da iskoristim priliku da vam kažem, možda možete da se javite. Imaćemo nešto što ćemo da radimo. Imali smo već jedan program, šaljimo zajedno, sada ćemo... E, da, sećam se toga. Možete da se lagano javljate, nećemo ništa od nove sezone, ali lagano možete da se javljate na Instagram profil Praktična žena, na Facebook stranicu Praktična žena, tamo u inbox, ako imate više kilograma, pa vidjet ćete, do tada vi držite dijete, naravno radite po svom, ali spremamo nešto. E, tako. Sad smo napunili, znači, te 4 polovine. Dobro. Sad bi to trebalo da se stegne. Kada se to stegne, mislim, u frižideru opet. U frižideru malo, da, ali pošto mi nemamo sad mnogo vremena za to, odmah ćemo da prelim. Šta će ti vas ovdje? Pa ja ne znam, to je vesao stavio, vesao. Da li ti nako? Ostavio si sto vesao ovdje. Tu, vese praviš. Ubiće me vesa. Ništa. Šalimo se, naravno. Znači, ove 4 polovine sad prekrivamo čokoladom. Znači, nakon što su bile u frižideru. Da. To znači da ti ove godine ideš na bazen ili na more kao riba u kupaćem. Tako je. Boli glava. Pa, fantastično. I ne moraš da... Kako dobar osjećaj kad ne moraš da razmišljaš šta ćeš da obučeš, da li ti stoji, da li ti ne stoji. Pa, jest. Generalno, kad sam shvatila da mogu da uzmem neke stvari koje sam, na primjer, dala svojoj ćerki, koje su meni bile male, naravno. Kad je ona videla kao ti meni to uzimaš ponovo, ja kažem, pa zar nisi ponosna na to? Da. Pa jesam. Jeste za tebe, ali uzimaš njoj. Da, samo malo da se posluži, mislim. Ali sad kad smo kod izgleda, koji naravno nama ženama znači, da se ne lažemo, ali onaj deo što se zdravlja tiče te koliko je važan. Da. Ja inače imam diskus herniju i problem sa kičmom. To je naravno bila posljedica neke povrede, ali sama kilaža, to mi je sam doktor rekao, sama kilaža mnogo je doprinela tome da to bude mnogo gore nego što jeste. Jer moja visina nije predodređena za tu kilažu koju sam ja imala i zato trpi veliko opterećenje. Ja sam kasnije, posle par meseci, počela da... Odnosno, javilo se oduzimanje leve noge. Mnogo veći problemi, blokade, svašta nešto. Nisam mogla da se kreće, nisam mogla da vozim. Suprug me je vodio, ovom prilikom mu se i zahvaljujem na tome. Posle 7. kilograma manje, meni se osjećaj u levoj nozi vratio. Zamisliti to? I to je nešto što nisam mogla da verujem da je stvarno moguće i da stvarno ima uticaja na... kičmu na te probleme. Kilaža. Da. Pa, zapravo je logično. Zamisli koje ti tereti, tegove si na sebi nosio. A non-stop si na nogama i to sve naravno opterećuje. Strada, ne može da ne strada. Znači, posle 7. kilograma je već počeo da se vraća osjećaj, trnci su prestali, da ne kažem, posle 10. sam već trčala ko zmaj. A na koliko si mogla, recimo, da nisi skinula kilograme, na koliko si mogla terapija da ideš, lekova da popiješ protiv bolova, ispitivanja da radiš, a vidi, samo bilo do kilograma. I to je jako bitno i kad vam doktor kaže smanjiti kilažu, mi uglavnom to ne shvatamo ozbiljno. Da, nego ja, eto, samo neki izgovor i samo nešto, a u stvari je jako, jako bitno. A u stvari, zna zašto? Inače, izvini što te prekidam, imala sam i trigliceride i holesterol koje više nemam. Koje isto nemaš. Znaš zašto je to tako? Zato što, mislim, između ostali stvari.
kompanije, sve te farmaceutske i ostalo, lako im je da promovišu neke stvari od čega imaju koristi. Od ovoga, ovo je najjeftinije. Jeste, jeste. Nema šta ti niko promoviše. I što bi se neko bavio time kad je to najjeftinije besplatno u stvari. Da, da. Ali vidiš da je u stvari najbitnije. Jeste, ali nažalost mi smo valjda takvi kao ljudska bića, ne shvatamo da je to u stvari problem. Mi tražimo uvek nešto da se desi neka čuda. Nešto skupo, nešto komplikovano, da će to da nam, a u stvari rešenje je u jednostavnosti. Jeste. Tako da... Uuu, što mi je drago što sam ovo... I nisam imala pojma o svemu dok te mi se došla. Tu kaže, ja nisam ni prepoznala. Ja sam ona Donka, kaže. Da, ja sam javila, čim sam skinula kilažu, javila sam u komentaru da ste mi bili velika inspiracija i vi ste isto tada bili oduševljeni. I Bogu hvala, eto, vidimo se sada. Predivno. Ja kažem samo da se ne vratim na staru kilažu do snimanja, ali naravno, mislim, ja to tako pomislim. Vidite, kad se vrati kilogram dva, a svakom se vrati. Vrati se, to je normalno. Opet, samo vidiš, vratio se kilogram dva, tri, ajmo sad nazad. Jeste. I sad kad znam recept, sad mnogo lakše da ih skinem nego pre. Kad je skroz gotovo? Završili smo, stavili smo da se jaja stegnu. Znači, odstoje u zamrzivaču, zar je bilo bi poželjno, ne znam, oko 2-3 sata da se one lepo stegnu, da biste ih vi lakše iščupali iz silikonskog kalupa i kad su oni gotovi, vreme je da ih dekorišete, a to je već na vama i sa dečicom da uživate i da lepo provedete praznike. Pogledajte, lepa, uskršnja jaja. Možemo jedan da presečemo? Može, naravno, koje god. Pa da vidimo. Znači, evo, na primjer, čokolada u boji zelena, čokolada u boji ljubičasta, možete čokoladno, možete belu čokoladu, kako god. Tačno, ovo je zelena čokolada, na primjer. Opa, evo ga, stvorit ću na ovu stranu. Ovo je prvi, mleveni keks, jel da? Jeste, i kokos. Tako je. Ovo nam je ovaj čokoladni jedan. To je napolitanke, čini mi se. Napolitanke, kako bi se znali. Može ovaj različica da? Pa možda. Ćemo da vidimo. Jeste, čim se, to su žele bombone ili... Bananice. Bananice, evo ga. Tu su negde žele bombone. Tu su negde, čekaj da bi nađemo žele bombone, na primjer. Šta misliš da ceniš koja bi mogla da bude? Čekaj da gvirnem. Ovaj nije sigurno. Te nijem, dobro. Možda ljubičast. Ovaj? Da. Ajde da vidimo da li si pogodila. Nisam. Nisam, ma nema veze, znaćemo sve. Pa sve ih preseci. Nije ni ovaj. Jao, pa da si mi želim... Niđo, jel nisi ti pojao nego da spušao? Evo ih, evo ih, evo. Ja rekao da je moj muž čorno. Ja se dešava na čorno. Da. E, sad nas dve kako bismo pojele? Koliko? Pa to, ja mislim da... Mislim, možemo mi i tu polovinu tog jajeta, nije to nikakav problem. Ali mislim da je za sad dovoljno samo malo parče. Evo, živjela ti meni. Takođe, i vi meni svi živjeli. I hvala vam još jednom na svemu. Evo me, na Instagram profilu, ti kaži meni su puno usta još uvijek, gdje bi ja? Komično kuvanje, komično kuvanje, ili TikTok Donka Jovanov Jevtić. Možete i tu da vidite video kako je trajao proces smršavljenja, to je to. Hvala još jednom. Dobro nam došli od septembra, možete da se prijavite, možete ćemo imati nešto zanimljivo za vas. Kako biste uspjeli da smršate ovako kao i naša Donka. Bravo, Donka. Hvala puno. Kad me pitaju zašto volim našu emisiju. Zbog ovakvih stvari, ovakvog uticaja. I hvala još jednom. I hvala ti za zagrlu.